Pozdrav svima ljudi, ne znam šta je ovo. Eto, neću biti danas na slici ovdje. Evo, prestale kiša. Moramo da nađemo pećinu jednu i da iscepamo. Što je meni? Ja. A? Ne još. Majka rekla si dnevno, pošto oni tamo hoće da piju kafu. Čekaj, samo što sam počeo snimam, brate. Ma briga me, sad ja. Izgubio mi ovaj kretenčina, jebem li mu mamicu u pičku. Kom? Soko! Šta si izgubio? Dislajkujte onaj kanal. Ovako znam, Minecraft nešto. Čuti bre tamo. Minecraft HD. Ne, dislajkujte Vuk HD 122. On sere ljudi, vidite da ne znam ni on šta priča. Lajkujte Vuk HD 122 pa ga opet dislajkujte. Čuti, ajde molim te, ajde čuti kad ne znaš Ajde, kad ću ja. Znači, moraš da se čekaš da bi ti igrao. Pa dobro, majka je rekla sad ja. Šta me briga, sad ja. Što me napadaš bre tako, si malo prigrao. Vrati mi! Vrati mi, mrš bre tamo upali. Evo ti čokolada. Aha, kurac. Uzmi. Kurac. Ajde, daj. Moraš da se čekaš, dete. Koliko još? Još imaš da snimaš? Ne znam. 5 minuta. 6. 6 minuta, dobro. 2. Još 5 minuta. Ne, još 4 minuta. Sad je koji? Drugi. 3, 4, 5, 6. 4 minuta. Dobro. I onda ja puno, koliko si ti ono igrao malo. Šta, koliko si mi imaš? Kad sam ja počeo pre 10 minuta? Ma kurac. I ti imaš ovo za letenje? Da, Kako? lijepo nešto. A kako ja da nađem? Ne moraš da ne napraviš. Treba ti crveni kamen. Ovaj. I kako da... I onda klikneš onda na radnu tablu i eto ti. I onda možda letiš. Gdje poleti? Ne mogu. Što ne može? Kako? Pa samo ga takni, stavi ga. Svih 9 stavi tamo. Čekaj, jedan. Ne napravim to sad. Treba će mi sekira, šta sam htio baš da pravim još. Baklja će mi treba. Šta ću, imam... Evo ti, još možda to. Čekaj sad. Sad mi treba peći.
Još minut ima. Još minut. I onda ja pola sata. Ko što si ti, bre, mogu me zabaviti. Ja pola... Ne, daću ti. Vidjet ćeš šta će ti sljedeći. Šta? Pa ti mene tuži, ja ću ti izbrišiti. Ti kažeš da je majka rekla da delimo. Da. Ali prvo ja pola sata, jel da? I onda ti meni da se tužiš mi mene. Neću onda ti mi tužiti, između ne. A slago će da ti majka dala. Nisam slako. Baby, don't hurt me. No hurt me. No more. Always love. Hurt me. Don't hurt me. Ja prav. Gle kako se brže troši zlato. Viš kako se brzo troši. Ali brzo kopa. A što kopi da? Bez kutije neko pećenje. Ako ne uskočiš? Neko ne uskočim? Ovo hoćeš, tu i ovaj metal. Meni više ne treba zlato, ne skuplje. Ja ću sad da potrošim malo zlata. Što? Ne znam nešto da napravim. Do sad bi upao. Evo, to je... Sigurno pećenje. Da, A da je. sad je sigurno onaj... Tako da se... Sad ću da bacim... Ovo. Jo. Karijes je problem broj 1 u dentalnoj higijeni. Zato smo mi iz Vademekom laboratorije razvili novi Profluorid Cavity Protection. Formula sa bifluorom realizuje gleć i stvara zaštitu šećerne kiseline do 12 sati. Za jače zube koristite novi Vademekom Profluorid Cavity Protection. Preporučeno od Udruženja stomatologa Srbije. Provali. Provali, što je to? Provali. Ko vole snig baš. Ko? Ne, Henry. Nemoj da mi pominješ njega. Kreten najveći. Kao... Ognjene! Kako će se popneš, jebote? Ne znam ja. Ježi do 4. Hvala Bogu. Baby, da se you papnem hurt gore. me. No hurt. Ima cijel dan da se penjem gore, ja ti kažem. Sad će žabe da siđe. Mislim da ovdje nema dovoljno da se popne. Taman je. I gle, ja si samo dole i padne mrak. Samo ovdje da kopam jednu, kao da mi bude kao neka kućica. Ne, kopi dole, nađeš. Pećinu da je? Da. Sad mi treba... Gdje ti ono, gdje si kopao? Popni se. Ne mogu sad ondje. Ne. Pa
Pa odalje se negde, kad kopaš tu kod da si kopao onda gde si kopao malo pre. Pa Odalje isto si. ti je to, isto je, samo pored mene. Pa nemoj. Znači nema dole ništa uzalud kopa. Nije pored mene, udalje sam sad me puno. Puno. Da. Što pišu, brate, ovde? Brrrr, nešto me nervira. Učenici, ovdje su imena onih koji su upali u varsity tim za plašenje. A ovo je slika disko kugle koju prodaje. Majka kaže da je plesanje za zle momke. O čoveče, izašla je lista. Hajde pogledaj, jesam li upao ekipu. Pogledaj se kako si nervozan. Isto kao ja kad su stavili yoga klub rezultate. Pičina. Nema šanse. Luj, super vesti. Ti to ozbiljno upao sam u ekipu. Nisam siguran za to. Ali koliko dugo sam ti pričao da moram da dodam i disku kuglu. Nisam na listi. Dobrodošao u klub, matari. Ni vi ljudi niste upali, pa to je... Kako sam mogao da ne upadnem? Potrošit ću ovaj zlat, mogu da ga napravim. Skini mi naočare kako bih mogao da gledam one koji ne upadaju u ekipu. Gledajte, samo zato što niste upali u ekipu, nemojte da mislite da niste dobri duhovi. Znajte to, luzari! Nepotrebna promjena jakne! Pomogu. U školi, ali stvarno je naporan. Da, ali ima sreće što se ne borim protiv ja prestona. Imam sreće. Ovo će mi bude primljivo. Mnogo sreće. Užas. Da. Si našao? Ja, ovo će mi, sad ću... Samo se spremam za ribolov sa svojim prijateljima. Biće totalno zakačeno. Ja, vod. Zakačeno. Pecanje. Kopat ću. Šta je bilo sve? Nisam upao u plašenje, to je zvanično, ja sam užasan duh. Nemoj to da govoriš. Ti si super duh. Tokom probe pretvorio sam sebe u zrno limete. To je najstrašnije. Znači ću opet. Ima nešto, neko drvo ili nešto. Bolje kad bih se bavio golfom. Idi dole. Evo ga. Вот. Defo. Idi tamo, mora beži, molim te. To sranje. Nije mi stalo do Kako? Do kurca, brate, šta sam sve nalazio, dijamante sam imao i sebe jebem ti lavu, kura da ti jebem. Da li je to? Juj! Ti jebote sve ja. Znaš, Freki, ispod te tvrde spoljašnosti ti si samo zavrnuta. Udjebem ti tebe u dupe. Mene? Ne, nego na konjemčinu, ne. Ti, brate. A idi, bruku, ne mogu da nađem, sigurno sam. Taylor, ostala sam budna cijelu noć, ali konačno sam uspela. Ispekla sam savršenu čokoladnu pitu za ratove pite. To je takmičenje za pronalazak najboljeg pekara u New Orleansu. A do kurca, kad jebate ne znam ni ja dignem, treba uvek da se proveri da li ima lava onda kod crvenog kamena. A do kurca, brate, šta sam sve imao, vidjeli ste vi ljudi. Pa ti više ne snimaš. pogodi šta? 14. Da, da li je mogu? Skupit ću opet, nema veze, ja sam najbolji u Minecraftu. Ti. To je to što se tiče ove epizode, bacite subscribe, like, share, komentar, čao.